Poštovani gledalci, dobrodošli u Takovsku 10. Ja sam Zoran Stanojević. Nikada nije dobro vreme za političku krizu, ali nas je ovih dana pritislo više takvih kriza sa raznih strana. Najpre protesti dela opozicije i građana Srbija protiv nasilja, gde se od vlasti traže smene i promene. Potom skup podrške vlastima Srbija Nade, takođe značajnog broja građana i stranaka na vlasti. Sve to istovremeno sa eskalacijom nasilja na Kosovu i Metohiji, za koju i zapadne diplomate kao najodgovornijeg imenuju premijera prištinske vlade. A situacija u Ukrajini je možda i najsloženija od početka rata, na ivici da preraste u još širi sukob, a mi smo u neposrednoj blizini. Mogu li se ta eksplozivna punjenja deaktivirati i kojim redom o tome večeras u Takovskoj 10 debatuju? Marinika Tepić, Stranka slobode i pravde. Dobroveče. Miroslav Aleksić, Narodna stranka. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Snežana Paunović, Socijalistička partija Srbije. Dobroveče. I Vladimir Orlić, Srpska napredna stranka. Dobroveče. Hvala svima što ste večeras u Takovskoj 10. Gospodine Orliću, da li u Srbiji moguć razgovor političkih protivnika bez uvreda, teških reči i negativnih konotacija? Odnosno, negativnih kvalifikacija? Sad ja moram vas da pitam, a šta tačno pitate? Dakle, da li je razgovor bilo kakav moguć ili da li ga politički akteri žele? Da li je moguć razgovor u kome toga nema? I kako reaguju na to kada im kažete da je razgovor moguć i kada im pružite ruku i kada pozovete na dijalog? Je li to vaše pitanje? Pošto ste čuli i videli predsednika Srbije Aleksandra Vučića da je ne jednom nego mnogo puta, rekao bih, kazao da poziva na dijalog, a ste čuli isto tako da odmah dobijate sa druge strane salvu uvreda, pretnji i reakcije tipa nećemo nikakav dijalog sa njim, ne, mi imamo neke svoje zahteve, mi nećemo ni o čemu da pričamo, prvo mi da dobijemo šta mi tražimo, pa ćemo onda možda. I tako je uvek. I tako je svaki put. Tako da ako pitate da li ima spremnih na dijalog, naravno da da. Dakle, videli ste to da ponovim ne jednom nego mnogo puta na primjeru predsednika Republike. A da li hoće da to prihvate ovi sa druge strane, e to je sad vidite već pitanje za njih. Ali čisto da se mi razumemo, šta smatrate pod dijalogom? Pošto oni očigledno smatraju pod dijalogom da oni nešto diktiraju, što bi značilo da oni sada zaposednu vlast, ali bez ikakvih izbora, bez da je bilo ko za to glasao. Ali to nije dijalog. To nije ništa. Znate šta je to? To je, pa evo, kažu vam ovih dana, između ostalog, i u Rusiji i u Kini vam kažu da je to takvo ponašanje u Srbiji danas obojena revolucija. E, to vam je to. Ali da pustimo predstavnike opozicije da kažu šta oni misle dijalog, a vi recite šta vi mislite da je dijalog. Šta mi mislimo da je dijalog? Pa mi smo to mnogo puta pokazali. Ne jednom, nego mnogo puta. Pružili mogućnost da kogod hoće, ne samo da razgovara, nego da dobije i ono što u njihovo vreme nije bilo moguće, ne da dobije, nego da zamisli neko ko je bio politička opozicija. Ne jednom, nego mnogo puta. Ali da vas pitam sada, šta vi smatrate da je onda dijalog, ako to nije, to što smo mi radili, to na što je Aleksandar Vučić pozvao ne jednom, nego mnogo puta. Je li dijalog da ja vas pitam? Naprimjer, kad se pojave i kažu mi hoćemo sada vlast, ali nećemo izbore. I sad, dijalog je onda verovatno kad vam kažu mi hoćemo da kadriramo, pa ćemo mi da biramo ko će da bude ministar, pa oni hoće da smenjuju Bratislava Gašića, samo nikako da objasne zbog čega kad čovjek izvanredno radi svoj posao. Ajmo da pitam. Da vas pitam šta još? Šta je dijalog? Je li dijalog kad vam kažu vlast je kriva zato što širi navodno nasilje u društvu? A svi znaju ko su najveći nasilnici, a između ostalog te takozvane proteste za koje vam danas ceo svet kaže da su pokušaj obojene revolucije ništa drugo. Oni organizuju zvanično, počevši od čoveka koji je pozivao na nasilje otvoreno, pretio smrću sinu i bratu Aleksandra Vučića, pa nadalje svi redom. Je li to onda dijalog? Ali su ovo kvalifikacije, su ovo negativne kvalifikacije koje sam pomenuo na početku? Kad kažete da su na drugoj strani nasilnici, znači ja sam pitao prosto da li je moguće razgovarati bez toga. Bez toga da kažemo da su na drugoj strani nasilnici. Čekajte sad da vas pitam nešto. Ako oni sebi dozvoljavaju sve i onda oni mogu da nazovu vlast nasilnom, vi ste nasilnik ako kažete, a stanite, među vama je čovek koji je pozivao na ubistvo nečijeg deteta. Jeste vi onda nasilnik? Je li to laž? Ja bih rekao da je to istina. Dobro. Ja bih rekao da je to samo istina. Gospodine Aleksiću, ako mogu isto pitanje za vas, da li je moguće u Srbiji razgovarati, znači vlasti i opozicije, da razgovaraju bez teških reči, bez negativnih kvalifikacija? Pa ja mislim da je gospodin Orlić sada najbolje pokazao kako on misli da treba razgovarati. Na najbolji način je u maniru Srpske napredne stranke njegovog predsjednika kvalifikovao građane Srbije. To su ovi neki koji traže nešto i tako se obraća građanima Srbije koji su na ulicama zbog tragedije koja je nezapamćena u Srbiji. 20, 18 mrtve dece, 20 ranjene. Dakle, to je
pitanje svih pitanja, pitanje bezbednosti i opstanka u ovoj zemlji. Dakle, ne razgovara se sa tim ljudima tako što sada kažete da su to ološi, hijene, ne znam, ovakvi, onakvi, a onda kažete pa ajde, mi ćemo da razgovaramo. Na koji način da razgovaramo? Oni ne shvataju. Predsednik Srbije nije shvatio do dana današnjeg da on nije ni jednog momenta pokazao da je predsednik svih građana Srbije, nego samo predsednik onima koji njega podržavaju. I to se i dalje pokazuje. Evo, pogledajte ovo sada. O čemu mi ovde govorimo? Kakva vlast, kakva obojena je revolucija? Pa ljudi su izašli zato što ih je muka naterala, strah od budućnosti, strah da li je bezbedan svaki građanin u ovoj zemlji, da li će nam deca biti bezbedna sutra u školi, šta će gledati na televizijima sa nacionalnim frekvencijama, šta će biti na naslovnim stranama tabloida, hoće li u ovoj zemlji nekada neko reći da snosi političku odgovornost. 11 godina isti ljudi upravljaju Srbijom, punih 11 godina. I za tih 11 godina, za sve afere koje su se dogodile u zemlji Srbiji, niko nije snosio odgovornost. I nije sada samo ovih 18 mrtve dece u pitanju. Pa mi smo imali 7 mrtvih u helikopteru, pa smo imali 13 mrtvih u Velikoj Ivanči, pa 5 mrtvih u Žitištu, pa smo imali gomilu situacije gde nikome nije palo na pamet da, ako ništa drugo, iz moralnih razloga podnese ostavku i kaže iz objektivnih razloga, ja sam u tom resoru, kao što je to uradio ministar Ružić, ja mu na tome čestitam, pokazao je moralnu odgovornost, drugima to ne pada na pamet. Drugi se brane i kažu kriv je neko drugi. I to vam je tako, od bezbednosti dece pa sve do kosovske krize. Ali dakle, posle 11 godina mora se znati ko je institucionalno odgovoran. Ne može to biti neko drugi malo, nego ko možemo da se, možemo da se pomerimo igde ukoliko smo svi ovako ušančeni i ne pokazujemo nikakvu nameru za bilo kakvim dijalogom. Naravno da možemo. Znate, mi ih pozivamo na dijalog godinama unazad. Molimo, pozivamo i šta se desilo? Ali imate ništa, svi čute. Sada imate poziv na dijalog. Pogledajte nasilje koje je u državi Srbije. A dobro, sad imate poziv na dijalog. A evo, ja hoću da razgovaram. Evo, vidite kako je čovjek krenuo da razgovara. Tako što je odmah krenuo da targetira. Hajde što priča za mene, moje kolege iz opozicije. On targetira građane. Stotine hiljada ljudi su izašli na ulicu ne zato što im je dobro u zemlji Srbiji, nego zato što se plaše za svoju bezbednost. Vratit ćemo se, gospodine Orliću. Sada vam kažem zašto je ovo laž. Dakle, ne da niko nije govorio o građanima nekim, nego sam rekao vrlo jasno. Organizator protesta, a za to vam oni sami, Šolakove televizije kažu, organizator su prozapadne političke partije. Ne bilo kakvi građani. To su oni sami rekli ko je. Gospodine Orliću, ja kažem, samo me saslušajte. Ne, samo me saslušajte. Dakle, ja sam vrlo jasno rekao, onaj ko je zvanični organizator, to je Srđan Milivojević koji zajedno sa Tepić i sa Aleksićem tamo potpisuje organizaciju tih protesta. Navodnih. To je čovek koji je pretio smrću nečijem detetu. I sad kaže, to su organizatori. A smešno vam je? A smešno vam je kad se preti smrću nečijem detetu? Je to lepo i zabavno? Ne pričam. I što lažu, ali ja što lažu da vidite ovo. I što lažu da je nešto protiv nasilja. Evo vidite šta kažu kada pričaju za strane medije. Ovo vam je ovde Lazović, jedan od tih što potpisuju zvanično organizaciju tih navodnih protesta. E vidite šta on ovde kaže za strane medije. Kaže, nema tu ništa vezano za nasilje. Ne, ne, on kaže, Srbija je spremna da se oslobodi od Vučića i Rusije. A jeste rekli tim ljudima koje pozivate na proteste navodno protiv nasilja, lažno protiv nasilja, da ih u stvari zovete da se oslobode Vučića i Srbije? Ne, ne, samo vam objašnjavam. Evo, znači, čuli smo, ali zašto je sve laž i zašto je prevara? A pretpostavljam da mogu... Još jedna stvar, samo vezano za nasilje. Da aj, samo da me ne prekidate, pošto dosta će biti što im stalno dajete po tri puta više vremena. Biće to više nego dovoljno. Teško da dobiju tri puta više vremena, ali ajde, završite rečenicu. Samo da vas pitam za nasilje, pošto ste slušali svašta. I ne možete da se ne zapitate o čemu ljudi pričaju. Kažu, kriva je vlast navodno zbog nasilja, zbog reality programa. A vi znate ko je doveo reality program u ovu zemlju. Vi znate ko je pare uzimao na tome. I kad je to bilo? I to nije sve. Ali da li je to opravdanje za njih? Ne, ne, ili za li, laži ne, koje da li slušate o sebi svakoga neko... dana? Ja sam vas zamolio samo da me ne prekidate. Za laži koje slušate o sebi svakoga dana, da li je to opravdanje? Pa ne samo da su oni doveli te reality programe. Zašto danas lažno optužuju Aleksandra Vučića, nego su najgore zlikovci i ubice promovisali na tome. Jeste to zaboravili? A vidim da ste zaboravili po izrazu lica. Da, znate da je 2009. u tom velikom bratu Filip Kapisoda imao treće visoko mesto. Promovisali ga kao ne znam kakvog čoveka, kao uzor mladima. Ali... Jer znate da je par meseci kasnije taj čovek ubio Seniju Pajiću? Da, ali on u tom... Jer se sećate vi toga? Ako ćemo tako da krenemo, ko je kasnije uradio nešto... Pa šta da krenemo? Da, ali znači, on nije ako, u tom ako trenutku... pričaju da su reality krivi za nešto i da su krivi gospodine za nasilje, Aliću, ali, pa ko je na tome uzimao tu, pare? Stvarno tu da stanem. A ko je na ali tome uzimao pare, ja vas pitam. Dali ste loš primjer. Naprosto ste dali loš primjer. Loš primjer. Hoćete isti primjer, odnosno sličan primjer iz istog tog show programa. Hoću da samo da se... Znate da taj nije najveći zlikovac i najveći ubica kog su promovisali. Ima još jedan, 2007. U prvom serijalu tog velikog brata, kako mi je bio onaj Skendrić?
Jer taj ubio majku svoju. I onda će ti koji su to doveli i na tome pare uzimali, da vam pričaju danas da smo mi ljudi koji promovišu nasilje. Znam da ćete... Jel to morate da slušate svakog dana? Znam da ćete hteti na sledeći... Ne, samo... Pa ste videli kako se smeje kada kažem da su pretili ubistvo? Može još neko da govori. Ma može, naravno. Ali nemojte da slušamo gluposti više. Nemojte da slušamo laži najpokvarenije. Uzeli ste kao... Meni ste rekli da im dajem tri puta više vremena. Vi ste sad uzeli tri puta više vremena. Jel ne dajete? Evo, možemo da... Aj, gledajte nekad svoje emisije. Naravno. Aj, pogledajte RTS kako izveštava. Gospođo Tepić. O tim nasilnicima kada sa ovima što prete tuđe deci, kad prave nešto što je posle kao lišavanje, kako kažu, od Vučića i Rusije. Dobro, pogledajte to malo. Da li je potrebno, da li je moguće jedinstvo, barem po pitanju Kosova i Metohije i nasilja koje se tamo sada dešava? Znači, govorimo o nečemu što se dešava od petka do danas u ovom aktuelnom slučaju. Dakle, nesporna je odgovornost režima Aljbina Kurtija koji konstantno izaziva krizu i nasilje i dobro je da je konačno i sankcionisan za takvo ponašanje. Mi ne možemo da utičemo na Aljbina Kurtija, ali možemo da utičemo da se odavde ne povlače pogrešni potezi koji bi Kurtiju pomogli da nastavi sa tom svojom lošom politikom. A ti pogrešni potezi su bili sledeći. Kada je doneta odluka da se izađe iz institucija, da Srbi sa Kosova izađu, napuste institucije, kada su ti razlozi bili legitimni, ali su posljedice takve da su Srbi na Kosovu i Metohiji ostali bez 460 policajaca da ih štite, ostali su bez sudija, bez tužilaca, bez predsjednika opština gde imaju većinu. I ono što sam sigurna da sada uviđaju gotovo svi građani Srbije, a to je da bezbednost Srba na Kosovu ne zavisi od beskrajnih monologa Aleksandra Vučića, od vanrednih konferencija za medije, od besanih noći u kopnenoj zoni bezbednosti, već ona zavisi od KFOR-a i u tom smislu ne treba naravno ulaziti u sukobe sa pripadnicima KFOR-a. Čak i ako izuzmemo činjenicu da je 80% Srba sa Kosova dovedeno na taj debakal od mitinga Aleksandra Vučića prošlog petka, treba imati u vidu da sve što se dogodilo od petka do danas treba da ima zadršku i poruke koje su sa tog Vučićevog mitinga poslate i govornici, predstavnici koji su tamo pričali, koji su promovisali Rusiju, koji su svojim izjavama prilično mogli ili narušili odnose sa državama članice Evropske unije, Sjedinjenim Američkim Državama, dakle i sa KFOR-om, sigurno nam ne idu u korist. Ali, ono što je rešenje, što, ne, želim, je što bilo, želim da kažem, ali, dozvolite ali samo... Ali probajte da odgovorite na pitanje. Pa dozvolite, znači, pitanje, pitali ste me o ovoj situaciji. Dakle, da, još jedna od pogrešnih odruga. I pustio sam vas da kažete u velikoj meri. Ali, samo ste mene prekinuli posle dva minuta. Ne bih rekao, mislim sam prekinuo dakle, drugi. Dakle, još jedna od pogrešnih odluka je bila, a sve su odluke donete iz Beograda, da se bojkotuju izbori. I onda smo došli u situaciju da ljudi koji imaju jedva 1 ili 2 ili 3% podrške postanu gradonačelnici tih opština. Dakle, to je pogrešna odluka. I izlaz vidimo, bar mi iz Stranke slobode i pravde, samo u tome da se izbori moraju ponoviti, da se Srbi sa Kosova i Metohije moraju vratiti u institucije, da se mora formirati zajednica srpskih opština i da se krene u jedan proces normalizacije odnosa. Moje pitanje je bilo, da li, barem po tom pitanju, vidite prostor za razgovor i za jedinstvo svih stranaka u Srbiji, vi bez podele na vlasti opoziciji? Rekli ste da pratite Skupštinu i naše zasedanja, bar mi iz Stranke slobode i pravde i našeg poslaničkog kluba Ujedinjeni, evo svedoci su svi ovde, najmanje 6 meseci smo apelovali, molili, tražili od predstavnika vlasti da se bar po pitanju odlučivanja o Kosovu i Metohiji uspostavi minimum konsenzusa, jer je to nadstranačko pitanje. Davali smo konkretne predloge da se napravi zajedničko telo parlamentarnih stranaka, predstavnika univerziteta, dakle umnih glava, najumnih glava, Srpske akademije nauka i umetnosti, nevladinog sektora, Srpske pravoslavne crkve. Potpuno su ignorisali sve to, ali potpuno, mesecima, da ne kažem godinama unazad. I šta se dogodilo? Politika odlučivanja jednog čoveka je doživjela krah. Ali dozvolite, pošto ste krenuli sa pitanjem o dijalogu. Dakle, mi ovde pričamo, videli ste kako je nastupio potpredsednik Srpske napredne stranke, jer on nije ovde predstavnik
najvišeg doma građana Srbije. Najvišeg doma građana Srbije, nego potpredsednik Srpske napredne stranke. Tako se ponašaju svi. Dakle, kako bi izgledao taj dijalog? Kako bi izgledao taj poziv na dijalog? Vi imate krike stotine hiljada ljudi koji nedeljama protestuju u Beogradu ovde. Mi smo imali situaciju prošle nedelje, pošto smo evo i sad optuživani za nasilnike na protestu. Mi smo telima branili i Miki, i ja, i Lazović, i Srđan Milivojević, vašu kuću ovde. Od ubačenih ekstremista, od ubačenih provokatora. Deo nas je branio ulaz kod Takovske, deo kod Abardareve. Iako se ne slažemo sa uređivačkom politikom, ali je stvar principa. Ali ste prethodno pozvali ljudi da tu dođu. Znači niste branili od nekog koje je spontano došao. Na nenasilne i dostojanstvene proteste protiv nasilja. A zašto biste onda branili? To su ubačeni ljudi, da bismo pokazali da se razlikujemo od ovih ubačenih i provokatora. I dozvolite mi samo jedno pitanje. Ne mogu da vam dozvolim, jer ste stvarno tri puta ste proširili ono što sam vam dao. A nisam, znači, delimično ste mi dali jedan odgovor. Ne mogu pitanje da postavim. Pa, ja postavljam pitanje ako nemate ništa po dalje. Ne, gospodin Orlić. Gospodin Orlić, pitanje za vas. Nikakav to problem. Da li po pitanju Kosova i Metohije moguće uspostaviti jedinstvo vlasti i opozicije u Srbiji? Bez svađe, bez rasprave kako imamo. Ja verujem da vi to mene ozbiljno pitate, ali pod okolnostima da mi već imamo dva pokušaja razgovora u parlamentu Srbije na tu temu, koji su bili sve samo ne to. Ako od mene očekujete da večeras imam neki naknadni optimizam, bih rado. Pre svega zato što bi to bilo pitko da građani Srbije večeras čuju od nas, ali nemam. Prosto se mi i na toj temi, nažalost, bavimo politikanstvom. I ja sam gotovo zaboravila da sam sela u ovaj studio, zato što ne uspevate da prosto odgovorimo na vaše pitanje. Pre svega, pitali ste u samom startu, ja ću se vratiti na vaše prvo pitanje koje je usko vezano, nažalost, i za ovo drugo. Može li da bude dijalog između vlasti i opozicije? I dobili ste odgovor. Ne, rekao sam bez teških reči i kvalifikacija. Ne, ne, ja isključujem čak i to. Bez teških reči i kvalifikacija. I ako sada treba da iz ove emisije izađemo kao vladajuća većina koja nikako ne prihvata dijalog, to prosto ne bi stajalo i ne bi bilo tačno. Zato što je posledica jednog dijaloga koji je organizovala vladajuća većina, nemojte to zaboraviti, ne tako davno, bilo upravo izmena izbornog zakona. Bilo smanjenje cenzusa sa 5 na 3%. I produkt svega toga je sastav parlamenta danas. Ako me pitate šta o tome sa ove distance mislim, mislim da je bilo greška. Ali je to bio dijalog na dve strane. U kom smislu greška? U tom smislu što smo, bojim se, u parlament sada ušli potpuno nespremni, prvo se bavimo parlamentarnim radom, drugo, vrlo sebični, kao pojedinci, zloupotrebljavajući sve što se može, zarad nekog profita, zarad nekih budućih izbora koje očekujemo, ne očekujemo, hoćemo, nećemo, kako god. I konačno, da razgraničimo ono što je delovanje opozicionih predstavnika od onoga što zovemo Srbijom protiv nasilja i tim skupom. Zašto to kažem? Zato što sve češće gledamo da građani koji su se okupili, i pretpostavljam da je struktura različita, očigledno je osjećaju i strah, i bes, i neizvesnost, i tugu. I prvi skup na koji su pozvani je bio Srbija protiv nasilja. Kao jedan, kako bih rekla, jedno sažaljenje ili saosećanje sa porodicama i sažaljenje na tom decom koje su stradala. Da smo tada imali dobru volju za dijalogom, za jedinstvom koje nam je bilo neophodno. Zašto niste? Mi bismo svi, čekajte. Mi bismo svi bili, makar ponuđeni da budemo deo Srbije protiv nasilja. Ako je to radio bilo ko od mojih kolega kao organizator, ja danas pitam što me nije pozvao. Ili misli da ja želim Srbiju sa nasiljem. Ili misli da više osjeća tugu od mene ili bilo koga od nas. A priori smo napravili pogrešan korak. I sada taj pogrešan korak koji nam je prilično izmakao, moram da primetim, pokušavamo da vratimo u vlasništvo pojedinca opet iz opozicionih partija. Mi smo vrlo lagano došli do faze da sada kada imate grupu od 15 ljudi koji su se sticajem okolnosti ili namenski skupili, kao 16. imate jednog od samozvanih lidera opozicije koji je došao da i to pretvori u sobstvenu organizaciju.
tome mora da dođe kraj. Ako ovdje ima ozbiljnosti na političkoj sceni Srbije, mi moramo da sednemo i da razgovaramo uprkos tome šta ko misli. Svejedno je da li govorimo o Aleksandru Vučiću kao predsjedniku Srbije, jer da budemo potpuno realni. Traženje ostavke bilo koga, prihvatanje ostavke ministra Branka Ružića, nije rešilo ovu situaciju. I ne može da je reši. To je moralni čin, ali ne menja situaciju u kojoj se nalazimo. I ne možemo tako neodgovorno da postupamo sada u odnosu šta to treba da znači. Sada u ovoj krizi treba još i da nemamo vladu. Da li bi to bilo idealno? Sad kad ste spomenuli ste i predsjednika, zašto je predsjednik Srbije? I vidim da ste me uredno prekinuli već na trećem minutu, znači da ja... Drago mi je da kontrolišete vreme umjesto mene. Lakše mi je u debati reći da imam sat. Ali nije ovde... zato što sam primetila ovaj... da nisam tako prema drugima, koliko naravno. Koliko ste prema meni darežljivi. Da. Hvala. Zašto je predsjednik države dobra adresa za razgovor, odnosno zašto možda nije? Da čujemo prvo vas. Pa predsjednik je to sam rekao jednom vrlo jednostavnom rečenicom. Rekao je to mi je posao. Naravno. Dakle, predsjednik je svih građana i poziva sve na dijalog. Naravno, šta bi drugo pa radio? Ništa drugo nije ni radio. Ali vi ste vidjeli kako reaguju sad ove druge strane na te njegove pozive. Jeste vidjeli da su i partija Marinike Tepić i Aleksić lično rekli vratim, nema nikakvog dijaloga. Ali da vas vratim, zašto je... A morate zašto da me vratite već u 15. sekundi rečenice? Zašto, morate. Zašto je, e pa ne morate. Ne, samo da mi ne morate date, stvarno. Znači to vreme koje dajete njima, rekao sam na početku samom, više nego dovoljno. Ne morate još i da me prekidate. Dakle, to je uradio Aleksandar Vučić. I to je uradio na skupu. Nema ništa vi da usmeravate mene, nikakve potrebe. Dakle, to je uradio upravo na ovom skupu za koji ste opet čuli najružnije moguće reči, zato što ga je organizovala naša stranka, odnosno zato što je na njega pozvao predsjednik Srbije. Isto tako ste čuli i kako vređaju ljude pre nego što će na taj skup doći, sve nas, da smo stoka, da smo ovce, da smo krezubi, da smo sendvičari, da smrdimo. Sve ste to čuli o tim ljudima, dobrim, poštenim i čestitim, koji su došli na poziv predsjednika Srbije da razgovaraju o svojoj zemlji. Ne da mrze bilo koga. Od koga ste to čuli? Vas. Od koga? Od svih vas. Recite od koga. Od svih vas sam to čuo. Od svih vas sam to čuo. Recite od koga. I od vas. Evo sedim u studiju, recite ko je rekao. I od ovih društvenih mreža. Ali stvarno, ne, samo Bogu. Mi govorimo predsjedniku države. Mi govorimo predsjedniku države. Koji je sa tog skupa, i to ste mogli da ga čujete, pozvao na dijalog, koji je rekao šta će da uradi sutra, koji je govorio o budućnosti ove zemlje. A na to ste uvek odgovarali najodvratnijim mogućim uvredama, vređali narod zato što glasa za Aleksandra Vučića, a vas neće. I uvek ste se samo tako ponašali, vređali te ljude. A inače, da znate, ti su vam ljudi najbolji mogući odgovor dali činjenicom da ih je bilo onoliko. A tu sad zaista pričamo o stotinama hiljada, ne ovim njihovim izmišljenim stvarima, nije to važno. Pričamo zaista o stotinama hiljada ljudi koji su pokazali da 3,5 sata po najžešćem pljusku stoje zato što nekoga vole, nekoga podržavaju i u nešto veruju. Recimo, ne priznajte one ljude koji takođe po kiši stoje, takođe po kiši postoje i nisu malobrojni. A ko je rekao da su malobrojni? Pa ne, pošto je rekao, pošto to stalno imputirate, ko je rekao da su malobrojni? Ja vam samo kažem da ovde zaista imate taj broj ljudi. Neću uopšte da pričam. Ali imate zaista pitanje to. Ali vi morate da me prekidate non stop. Ne, ali niste mi odgovorili. A šta da vam odgovorim kada niste ni pitali ništa, nego samo pokušavate da me prekinete? Vrlo sam vas pitao zašto je predsjednik dobra adresa. Hoćete da vam pokažem? Ajde, ako nećete, da ću opet da vam pokažem. Evo vam je odgovor na to, na ovo vaše pitanje. Dakle, kakav to efekat zaista proizvodi i čemu to služi? To vam je odgovorio Muhamed Hajrulahu. To je inače urednik Telegrafija iz Prištine, koji kaže uzdrmali smo Vučića, došao mu je kraj. E vidite, tu je kadar sa ovog njihovog navodnog skupa protiv nasilja, za koji sami kažu i to sam vam pokazao, kaže Lazović. Nije to protiv nasilja, to kaže za strane medije, ne kaže ovdje. Ovdje ljude lažu. To je za rušenje Vučića i proterivanje Rusije. Nije dobro, ništa nije dobro. Jeste vidjeli šta kaže Jadranka Kosor? Jeste vidjeli šta kaže Jadranka Kosor? Vi u skupštini imate... Evo, ja ću da vam pomognem, pošto ne želite da čujete, ja ću da vam pomognem. Kaže Jadranka Kosor, slike ohrabrenja i hrabrosti, fascinantne slike iz Beograda. Mislite da je u redu ovo što radite, da ne dopuštate da vas neko... A šta radim? Što ne dozvoljavam da me prekidate? Da, zato što... Što ne dozvoljavam da mi u pola rečenice... Ne dozvolite vi da ja kažem da ovi koji optužuju za rijalitije su to doveli. Da ovi koji su nas optuživali, da smo mi krivi za navodno nasilje, su imali, Đilas je imao bronzanu medalju za Filipa Kapisodu
u njihovom realitiju i na tome su pare uzimali. Pa kako vas nije sramota? Gospodine Orlić, ali to ste već rekli. A šta vi hoćete da ne govorimo o tome? Ne, hoću da čujem i druge. Ako nemate ništa protiv. Niste čuli nikoga. Ako nemate ništa protiv, da još neko nešto kaže. E, dobro. Znači, vi kad budete imali pitanje za mene zaista, vi ga postavite, a onda saslušajte duže od 10 ili 15 sekundi. Da se ne svede sve samo na to da ćete vi da ne dozvoljavate meni da ja kažem šta imam, a mi ovdje da slušamo najodvratnije moguće uvrede. Dobro, gospodine Aleksiću, recite vi onda zašto i da li je predsjednik Srbije dobra adresa za dijalog? Pa vi sljedeći put nemojte nas da zovete, da pozovete samo Orlić i razgovarajte sa njim sve vreme, pošto mi ostali treba da ćutimo. Što se tiče nervoze gospodina Orlića, nikakvih tu problema nema. Nemojte mi upadati u reč, molim vas. Ne, upadati, dakle, a šta vi radite meni? Upadati gospodinu Aleksiću, on nije vama u redu. Dakle, što se tiče gospodina Orlića, ja razumijem da je čovjek nervozan zato što se ruši kula od karata Srpske napredne stranke, što su građani shvatili da su 11 godina manipulisani, obmanjivani, lagani i tako dalje. I ljudi su shvatili. I sada je to proces koji traje. Beže iz te partije svi visoki funkcioneri, sada govore o njima šta se dešava, ima zaštićenih svedoka koliko god hoćete. Ali vas da opomenem da se niste vratili na pitanje. Molim vas, čekajte, hoćete da mi pustite da ja nešto kažem? Isto kao i gospodinu Orliću, molim vas. Ne da prekidate stalno. Pa ja nisam 10 sekundi govorio gospodinu Orliću. Da, ali se vratite, zašto je to dobra ili nije dobra adresa za razgovor? Kao prvo, Aleksandar Vučić nema nikakve nadležnosti ni po jednom zahtevu koji su građani Srbije njemu ispostavili. On niti je premijer ove zemlje, niti je u vladi. Vlada ima nadležnost i kada je u pitanju, kada su u pitanju odgovornost ministara i šef BIA Aleksandar Vulin, iako su u pitanju nacionalne frekvencije i REM i tabloidi i sve ostale stvari. Aleksandar Vučić je uzurpirao celu državu, uzurpirao je sve funkcije. Uzurpirao je Narodnu skupštinu. Uzurpirao je sve što je mogao. Napravili su od njega kult ličnosti. Ova zemlja je u kandžama jednog čoveka. Svi ovi ostali su njegovi sluge koji služe samo da mu asistiraju u razaranju institucija, razaranju pravosuđa, kriminalu, korupciji ovoj zemlji, nasilju, zloupotrebi nacionalnih frekvencija i svega onoga što gledamo 10 godina. Da, ali gospodine Orliću, rezultat je to da imamo danas vama nasilje. Da imamo roditelje koji ne znaju za čim se deca vratiti škole. U koju reč? O čemu reč? Pa da li upadete prekrižno? Što imate građane na Kosovu, da li zove su sami da se bore sa kvorom i sa albanskim teroristima? To je politika Aleksandra Vučića. I to mora se zna. Građani Srbije treba da čuju istinu. Niste mi odgovorili. Znači, vi mislite da to nije dobro mesto na koje treba otići na razgovor? Dakle, apsolutno da Aleksandar Vučić uzurpira sve funkcije. Građani Srbije. Da, ali niste mi odgovorili za pitanje. Aleksandar Vučić uzeo koliko beše po kursu te godine 685.000 evra. Što se tiče Aleksandra Vučića. Je to radio Aleksandar Vučić? Ko je to radio? Gospodine Aleksiću, završite. Kako smo se primirili? Što se tiče Aleksandra Vučića, taj čovjek je dobio jasne poruke od građana Srbije i dobiće ponovo. Stotine hiljada građana će nastaviti veličanstveno, dostojanstveno, mirno i nenasilno, istrajno i odlučno da se bori za svoju zemlju i za svoju budućnost. I on će dobiti poruke od građana Srbije. Samo dozvolite za vaše. Mi, opozicioni političari, smo samo građani koji su istovremeno i poslanici i primamo platu i naše obaveze da zastupamo interese građana. Ja sam kao roditelj, kao sin, kao građanin ove zemlje šeto i šetaću sa njima i bit ću im na usluzi uvek. I danas, i sutra, i preksutra. U zemlji Srbiji mora da se izgradi sistem gde ni jedan pojedinac neće biti iznad sistema i gde nikada nećemo praviti božanstvo kao što su napravili danas. Hvala, gospodine Aleksiću, ako možemo sad da čujemo gospođu Tepić, da li vi mislite da to nije adresa za razgovor? Pa znate šta, čak i da formalno jeste, a nije, ja samo moram da podsjetim vaše gledaoce koji nisu od početka pratili celu genezu slučaja i ove proteste. Aleksandar Vučić je građane, sve nas koji učestvujemo u protestu protiv nasilja, nazivao lešinarima i hijenama. I sad ja pitam, kako treba da izgleda taj dijalog? Prozapadnim političarima, kako kaže Šolakova, dobar dan, lešinari, izvolite, uđite. Dobro, možete da dozvolite, kako izgleda? Dopustite da kažu, pa ću vam dati reč. Šta? Evo da mi se objasni. Kako izgleda? Dobar dan, hijene, izvolite na razgovor. Kako izgleda? Tako to izgleda. Ali možemo ne bitno. Da vas pitam, ovako možemo u nedogled. U nedogled i satima. Sad sačekajte. Znači, ovo što radite,
apsolutno je svi. Apsolutno svi je protiv interesa građana Srbije. Interes građana Srbije je pre svega da postoji bilo kakav dogovor. Znači da se ne ide, da ne moraju da protestuju na ulicama za svoja prava. Dakle, možete li to da kažete? Postoji li mesto na kome je moguće bilo koje, skupština, kancelarija predsednika, kancelarija predsednice vlade, bilo koje mesto, bilo koja institucija, gde je moguće napraviti dogovor neki koji bi ovu zemlju izvukao iz političke krize, gospođo Tepić? Znate šta, prvo je vrlo nekorektno, a i neprofesionalno da vi kao urednik ove emisije i ove kuće nama govorite šta je dobro za građane Srbije, dok i godinama držite u mraku. Ti građani na ulici, stotine hiljada ljudi se izborilo da ih prvi put pustite na prošlom protestu u vašem večernjem. Molim vas, to ne radite. Svaki protest je bio dnevniku. Molim vas, ne radite, dozvolite mi da završim, pa vi prokomentarišite. Dakle, Srbiju držite u mraku 11 godina i građani da su mogli da čuju od nas naše molbe i apele za smirivanjem tenzija, za dijalogom, da se ne vrši verbalno nasilje koje prelazi u fizičko, pa ubijanje dece na kraju, ne samo u gradu, nego i na selu. To je ono što ste, kad ste reklamirali kapisodu, promovisali kao velike vrednosti. Mi ne bismo došli u ovu situaciju, ali vi niste smatrali da je to potrebno. Znači, jednostrano informisanje. Možemo da dobijemo odgovor na pitanje, gospodine Tepić. Druga stvar, pitala sam, evo, kako bi jedan pristojan čovek rekao? Dobio je poziv na dijalog i koji je prethodno nazvan lešinarem i hijenom. Kako to izgleda? Ponoviću. Dobar dan, hijene, izvolite na dijalog. Dobar dan, lešinari, poslužite kafu. Kako izgleda? Evo, dajte mi jedno ljudsko objašnjenje. Druga stvar, treća stvar. Nisu naši, nisu Mikijevi i moji zahtevi. Dobar dan, sendvičari, dobar dan, krezubi, dobar dan, zahtevi da se smeni načelnik Beogradske policije Veselin Milić su zahtevi roditelja ubijene dece i preživele dece. Molim vas, zahtev politički, ovo je politički sada, naš opozicije, takođe u ime građane da se smeni ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić. Znate što se dogodilo umeđu vremenu? Niko od njih nije smenjen, nije ni Vulin smenjen, ali zato oni iza leđa cele ove krize i dalje traumatizacije društva i vređanje i svega ovog čemu svedočimo, znate šta rade? Jedino je to da se obračunavaju sa jedinim inspektorom koji je radio dobro svoj posao, sa Slobodanom Milenkovićem koji je otkrio najveću fabriku droge u Evropi. To oni rade. Veselin Milić nije podneo ostavku zato što je pokazivao javno ovde na konferenciji koju ste vi prenosili imena ubijene dece i onih koji su preživeli. To roditelji traže. Politički zahtev, ponovit ću, je smena ministra unutrašnjih poslova. To se nije dogodilo, ali zato pripremaju obračun i smenu inspektora. Inspektora koji je otkrio fabriku droge u sred Evrope najveću. Ali to vam se dešava. Oni nemaju osjećaj za odgovornost. I da vas pitam ponovo da nešto bilo pogrešno. Suštine što ljudi, nažalost, ne razumeju šta im se dešava pred očima. Jednostavno je problem što nikog od vas nije moguće zaustaviti i usmeriti na pitanje. Ljudi ne razumeju šta im se dešava pred očima. Svi apsolutno imate monologi. I ovo će pozvati još više ljudi na sledeći protest za neko. Sad baš neću da vam dozvolim. Sad baš neću da vam dozvolim, svi apsolutno imate monologi. Ta konstatacija prvo ne stoji. Dobro, ali prvo recite, vi mislite da je kancelarija predsednika dobro mesto za dijalog? Ja mislim da je predsednik toliko puta prozvan od strane tih građana da je bilo prirodno da ponudi dijalog političkim predstavnicima. Kao što takođe mislim da u momentu kada citiraju ga, i to traje već onoliko dana, je rekao politički lešinari, mislio je upravo na zloupotrebu jedne takve tragedije. I to slušamo i večeras. Ali zna si kome? Prema tome, ovima koji to organizuju i to potpisuju. Da mi budemo potpuno jasni, može ovde da se sve kaže na račun predsednika Republike i bilo koga od nas iz vladajuće većine, čak i vi koji ste mene optužili da ja imam monolog, iako ste mi, videći ti sami, dali najmanje vremena i neću vas ja zbog toga kritikovati. Čak donekle mogu i da vas razumem. Treba da vam se zahvalim? Ne. Ništa to neće značiti građanima Srbije koji gledaju ovu emisiju u nadi da će čuti nešto novo, bolje i pametnije. Ništa ćete meni reći hvala ili bilo kome od nas. Ako je predsednik Republike pozvao na dijalog, ja ću podsjetiti da je to mogući dijalog na kome treba razgovarati o svemu što trenutno
Srbija ima kao problem. To što mi pokušavamo da sami sebe optužimo a priori i najviše. Ali opet, ne iz ugla, svi smo krivi. I to sam rekla i ponovit ću još 100 puta. Niko u Srbiji ne može da kaže da ne osjeća krivicu za ovakvu tragediju u školi Ribnikar i u Mladenovcu. Ali u Ribnikaru pre svega. Samo onaj ko nema gram morala može da kaže da se ne osjeća krivim. Ali sa druge strane, niko ne može ni da uperi prstom u jednog, kako se to zove, načelnik Beogradske policije. Ja ne poznajem gospodina Milića. Ali znam šta je značilo i šta se dešavalo u tom odeljenju kada su ušli. Nekorektno je na taj način kvalifikovati ljude i tražiti njihove glave blanko. Sa druge strane, mi objašnjamo, ako su roditelji tražili, koleginice Tepić, razgovarali su, koliko sam shvatila, i sa predsjednikom Republike i sa predsjednicom vlade. Ako je to njihov zahtev, to će sigurno biti razmatrano od strane ljudi koji su za to odgovorni. Ali nemojte da sada u ime roditelja, za koje nisam sigurna da ste se s njima sreli, optužujete ljude koji su se sa njima sigurno sreli tih dana. Pre nego bilo ko od nas. I vi i ja. Sa druge strane, ako mi ovdje, ja vas nisam ni jednom prekinula. Izvinite, u pravosti. Ali mogu da postanem neko ko će prekidati. Izvinjavam se, u pravosti. I uporno se trudim da ne upadnem u taj brlog koji se nameće Srbiji. Jer je to brlog. I pokušavam da objasnim. Ja sam pitala samo jednu stvar. Zašto bi REM bio nadležnost vlade? Ako smo odgovorni prema građanima koji traže ostavke REM-a, onda ajmo da im odgovorno kažemo čija je nadležnost. Delimično skupštine. I to na način što samo 2 člana regulatornog tela za elektronske medije bira Skupština Srbije, odnosno nadležni odbor, i jedan na predlog parlamenta Severne Srpske pokrajine. Sve ostalo su predstavnici koje su predložila udruženja, da ne nabrajam i ne trošim vreme. I ne možemo danas da kažemo da je odgovornost Ane Brnabić. Sastav REM-a, njihov mandat, njihove ostavke ili njihova smena. O tome možemo i treba da razgovaramo u parlamentu i sada nam je na dnevnom redu ta tačka. Ali obratite pažnju, poštovani građani Srbije, pa ćete shvatiti da ne razgovaramo o REM-u, nego razgovaramo o nacionalnoj frekvenciji. Vrlo precizno. I vrlo transparentno. Gospodine Aleksiću, da li je moguće... Da niste preskočili nekog možda. Vratit ćemo se do vas, ali sigurno. A što sam javno rekao na početku? Da, 3 puta više vremena za druge nego za vas. Vratit ćemo se, ne brinite se ništa. Gospodine Aleksiću, ako može kraće onda, samo da kažete kako možemo ovu situaciju sada da prevedemo u institucije, ako mislite da institucije uopšte bilo što mogu da reše. Na kraju će morati, pretpostavljam, ipak institucije da rešavaju. Pa jedan od zahteva protesta jeste da se sazove sednica na kojoj se raspravlja o smeni ministra Gašića, izveštaju REM-a, vlade, i formirat će se anketni odbor i vidjet ćemo šta će biti do kraja. Građani su na ulici, zajedno sa svima nama, i očekujem da Skupština pokaže da li je spremna da obavlja funkciju kontrole izvršne vlasti ili nije. To je jedno. Ali je problem ovdje suštinski, što da je da rade institucije ovoj zemlji, pa ne bi građani bili na ulicama. Danas se građani Srbije samo na ulici mogu izboriti za svoje prava. I to danas rade svi građani Srbije. I roditelji, i poljoprivrednici, i svi drugi ljudi koji se za bilo šta bore, oni moraju na ulice. Samo kad ste na ulici, oni vas čuju. Zato što su srasli sa foteljama, zato što misle da im je vlast Bogom data, zato što ne shvataju da su građani Srbije i oni, ne shvataju odgovornost, ne shvataju funkcije koju obavljaju. O tome se radi. Srbija je zemlja koja je posrnula. Hvala. Potpuno gospodine posrnula. Orliću, pod vlašću Aleksandra Vučića. Čujete li glas onih sa ulice, znači građana sa ulice kojima se ne sviđa politička situacija, odnosno ne sviđa im se ovi koji se okupljaju van vaših protesta. Jel čujete vi šta je jedini glas? Ali ja vas pitam. Aleksandar Vučić ne valja, hoćemo da skinemo Aleksandra Vučića. Dobro, postavio sam vam vrlo konkretno pitanje. Dakle, što se tiče ljudi koji zaista osjećaju tugu, normalno je, logično je, ima takvih ljudi mnogo. I nije uopšte pitanje da li ih ima mnogo. Znamo da ih ima. Ja vam govorim o nečemu drugom. Ovi koji to sve organizuju i koji potpisuju. Valjda svi osjećaju tugu i na jednom i na drugom skupu. Ne, polako, polako. Dakle, ovi koji to potpisuju, koji to organizuju, a to su on, dakle, političari iz bivšeg režima. Evo vam tu prisutna Marinika Tepić, Miroslav Aleksić, zajedno sa njima onaj Srđan Milivojević, ovaj Lazović, što kaže, nije to zbog tuge. Pa dobro, i SPS iz bivšeg režima, ako ćemo pravo. Slušajte me dobro, slušajte vi mene dobro, pošto ja tačno znam šta pričam, ali vama se ne dopada da to slušate. Pa i vi bivši radikali ste 90-ih zavili ovu zemlju. Ti političari sami kažu, nije to zbog tuge, nije to zbog borbe protiv nasilja, nego je to za vlast.
za njihovo uzimanje vlasti. I čuli ste malo pre nešto se dešava ispod žita. Orlić bio radikalist. Evo što se dešava ispod žita. Evo vidite ovde. Okačili ponovo onu pesnicu otpora i ide poruka. Samo Majdan u Beogradu će pobediti ovu tiraniju. E, to vam je ono što ide ispod žita. I to je ono na što ozbiljni ljudi iz sveta ukazuju kada kažu da je ovo pokušaj preuzimanja vlasti nasilnim putem bez izbora. Ali to je njihova poruka. Ali samo da vam kažem, to je Twitter i to ne možete da uzimate kao... Čija poruka? Ovaj, a jel Twitter Irina Sjedhanova? Kaže, da, isto ukrajinska novinarka ali i blogerka, isto je, ali isto je i blogerka, slušajte, dakle, to je neka javna ličnost, neko ko se medijima bavi, koja kaže, vama, daleko Srbi, će nas svaka čast, to, treba vam Majdan. Ali mi niste nemojte odgovor... ništa da brinete gdje će da nas odvesti. Odvešće nas do zaključka. Dakle, kaže, bit će tu verovatno mnogo mrtvih, ali šta da se radi, bit će lepa budućnost. Je li Twitter ili šta je? Američki analitičar i albanski lobista Janoš Bugajski, koji kaže treba nam Majdan u Beogradu. Šta je to? Je li to Twitter ili je to nešto što bi moglo da bude kod vas na RTS-u dakle, pet puta u drugom dnevniku dakle, kad ste već dakle, ove koji sa tim porukama idu na ulicu, pustili, čuli ste, to je verovatno nešto što dakle, se, što se ne dešava ni u Severnoj Koreji. Ali jedino sve ste rekli, samo niste odgovorili na pitanje. Šta vam nisam odgovorio? Da li čujete glas tih ljudi, znači tih okupljenih ljudi, pa ne političara? Ne političara. Znači, znate vi gde se čuje glas ljudi? Ja znate gde se to radi? Znam odlično, slušao sam. Znate. Da pitam, e da vam pomognem ja da vas podsjetim malo. Čujete? Taj glas se čuje na izborima. Na izborima. Tamo gde oni neće da idu. Neće da idu zato što znaju da se tamo čuje glas ljudi. I znaju da kad se čuje znači, taj glas, vi ne čujete njih glas ljudi neće. Vi ne čujete glas ovih ne, ljudi nego koji vi protestuju. Nećete da čujete ono što ja vama sad govorim. Da, čujem. Tu se ljudi izjašnjavaju, tu se narod izjašnjava. E, taj narod kad se tamo izjašnjava na izborima, on kaže 60% je za politiku koja Srbiju razvija. Politiku koju predvodi Aleksandar Vučić. Tu na tim izborima, šta mislite koliko imaju ovi? Znate, naravno, čuli ste to i večeras, naravno da nema nikakvog smisla da Kurti tamo gde možda ima 2% ljudi koji ga podržavaju, hoće da preuzme vlast. Pričali smo o severnim opštinama na Kosovu i Metohiji. A kakvog smisla ima ista ta logika da ovi koji imaju 1-2% hoće vlast u Srbiji? Je li to glas ljudi? A znam, pa ne, ja ne bih rekao. Ja bih rekao da se glas ljudi na tim izborima zaista čuje. Nisu dobre te paralele prosto a kako nisu? Sa Kurtijem. U čemu je, zato što si on poziva, razlika, što si u čemu on poziva razlika, na izbore? Vi meni objasnite ja kada da hoćete kažem, vlast bez ne, izbora. Ja vam opet kažem, niste, je jedino što niste rekli da ne čujete. Znači, glas na izborima se svakako čuje. Ali da li ne čujete? Jeste ga čuli? Da li čujete i glas onih koji su nezadovoljni u Srbiji? Taj glas, da vam pomognem, treba da se čuje ponovo ako sumnjate da li se možda promenio. Ali to je upravo ono što oni neće. Jer znaju kad god narod pitate, kad na izbore izađete, kako narod daje ocenu svakome. Gospođe, e, to je onda ta ubedljiva podrška za Aleksandra Vučića, a za ove koji narod dobro, ovde lažu, mogu... pričaju da će nešto navodno protiv nasilja da bude, a za strane medije kažu ne, ne, mi to protiv Vučića i izbacujemo Rusiju pride. Znate kako ti ljudi prolaze na izborima? Gospod... Evo pa pogledajte samo prošle godine šta je bilo. Koliko je ovaj njihov tadašnji kandidat, hvala, ne, znam, ne znam više da li je njihov Ponoš Zdravko. Hvala, ali ne, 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 možemo... samo da se podsjetimo toga. Koliko je glasova ljudi, živih ljudi, naroda dobio manje nego Aleksandar Vučić. Gospodine Orliću, da vas pitam. Evo, u redu, evo samo, ja vama da ali kažem. Ja vas pitam, 1.600.000 glasova je dobio manje. I gospodine Orliću, a su to ljudi? A mogu da pitam, da, a mogu da pitam jesu, isto? Jesu, gospodine Stojanović. Da, jesu, dozvoljavate da su to ljudi. I oni imaju svoj glas. A dobro, vi dozvoljavate su ljudi ovi koji protestuju. Pa naravno. A ih čujete? A jel uvažavate? Pa čujem uvažavate sve. Čujemo mi sve. A jel uvažavate da je većina ljudi u ovoj zemlji rekla da nešto podržava, nešto hoće? Ili dobro, smatrate da ti pitam... ljudi zato što su krezubi, zato što su sendvičari, zato što su stoka kako nas oni nazivaju, Tepić, oni nemaju prava na svoj samo glas. Polako, vi uvažavate ljude koji su bili na skupu Srbija Nade? Apsolutno da. I čak sam se oglasila javno. Meni je žao tih ljudi. Ja sam videla u izveštajima da ljude koji jako teško žive, koji kažu da su gladni i da su zbog toga došli da bi primili novac, koji su upali obraza, koji jako teško žive, za razliku... Možete pustiti, gospodine Orliću, pustite meni, postavit ću pod pitanje. Ne brinite se. Vi ste mene pitali da se čuje glas ljudi. A jel čujete vi ovo? Jel je ovo poštovanje glasa ljudi? Sačekajte, gospođo Tepić, izvolite. S kojim pravom ponižavate ljudi? Najviše je bilo tih ljudi koje ja potpuno razumem. Bilo je, nažalost, u prvim redovima ovih VIP gostiju koji verovatno svi zajedno imaju bar 3000 godina robije i koji su jeste tu da se okoriste. Da, nikakvih redova nije bilo, ni prvih, ni drugih. Mi pokušavamo drugih, sve vreme da komuniciramo i sa tim tužnim ljudima.
I mislim da su i oni konačno shvatili. Dozvoljavate ovakvo ponižavanje ljudi, vređanje ljudi. Oni su sami rekli, znate. Šta me molite? Ali dozvolite da završi. Oni su sami rekli kako se osjećaju. Gospodine Orliću, gospodine Orliću, ovo ponašanje vam je dokaz. Nije fer. Šta nije fer? Pa nije fer da ne dozvoljavate nikome drugom da priča. Ovo ponašanje vam je dokaz da su svesni da se bluza Srpske napredne stranke para. I da je ovo početak kraja. I ne umeju da žive s tim. Samo nemojte da dozvoljavate ljude da vređaju. I sutra, kada SPS i SNS budu manjina i kada budu opozicija, i oni će želeti da žive u Srbiji bez nasilja. Ali moram i vas da potpitam. Da li mislite da na tom skupu su zaista većinom bili ljudi koji tu nisu hteli da budu ili tu ima dosta ljudi, možda i većina, koja zaista podržava Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku? Nesporno da je bilo puno ljudi koji su došli svojom voljom, nesporno da je bilo i puno ljudi koji su došli nevoljno. Vi ste čuli sigurno ženu koja ima preko 60 godina koja je rekla morali smo da dođemo zbog socijalne pomoći. Molim vas, to su mediji emitovali. Imali ste čoveka koji plače u kameru i kaže kako je gladan. Sa kog je mogao da ode kogod je želao? Jer živi od penzije od 15.000 dinara i da je morao da dođe da bi preživeo. Meni je iskreno žao tih ljudi. I mi pokušavamo da razgovaramo i sa njima. Ali sačekajte, samo da razgovaramo i sa tim ljudima. Ako imate 430.000 novozaposlenih u ovoj zemlji, samo to da vas pitam. Je li to znači da su ljudi socijalno ugroženi nego u njihovo? Ova nervoza takođe zato što vole li oni to ili ne, taj skup je doživao debakl u odnosu na očekivanja. Mi svi dobro znamo, a znate i vi, da je i ovde u Takovskoj, kao i na Terazijama, bio montiran veliki monitor jer se očekivalo da će to biti preplavljeno ljudima, pa da mogu da čuju govor Aleksandra Vučića sa centralne bine ispred Narodne skupštine, ali nije bilo ljudi da to čuju. Potrošili su novac građana džabe, čak i za te monitore. Ali, ogromno razumevanje za tužne ljude. Niko im nije rekao. Niko im nije rekao ništa ružno. Ali i oni uviđaju sada. Pa jeste čuli one koji su otišli sa tog mitinga pre nego što je počeo? Koji su unutar te grupe počeli da budu vređeni po nacionalnoj osnovi. Ali imali smo ljude, mađare, koje su vređali ljudi u autobusu. Pošto ste malo prerekli da nije fair da govorim, da držite monologe, to je i gospođa Paunović rekla, ali možemo li mi ovde da se pomerimo makar malo ka nekakvom dogovoru ili ne možemo? Znači, da li je moguć ikakav dogovor u Srbiji ili ćemo na ulici sve da rešavamo? Ne razumem. Moraju prvo da se ispune zahtevi protesta. Evo, ja vas pitam i kao čoveka, i kao roditelja, kao sve. Da li vi zaista smatrate da posle ovog niko ne treba, ko je zadužen za bezbednost ove zemlje, da snosi odgovornost i da podnese ostavku ako već ne žele da ga smene? Mislim na Bratislava Gašića. Dobro, ali samo dva kratka primera. Za slučaj u Ribnikaru, niko od nas, ne želim da grešim dušu, niko od nas ne može da kaže da je sistem zakazao. Ali, za ubicu iz Mladenovca smo dokazali, evo u poslednjih nekoliko dana, da je sistem zakazao zato što je ubica iz Mladenovca imao krivični dosije. A onda ga je Viši sud oslobodio, znate zašto? Zato što je Više tužiloštvo u Beogradu odustalo da ga goni i da ga kazni. I umjesto da je tada kažnjen, on je oslobođen 2020. godine. Ja ću večno da živim s tim i kao majka, kao građanka, sa jezom da je ovaj zločin ubice iz Mladenovca mogao da bude sprečen, da je tužiloštvo radilo svoj posao. U isto vreme imamo tragediju, molim vas, evo ovim završavam. U isto vreme, paralelno, imamo takođe skandal u Odžacima gde je sistem takođe zakazao. Imamo vaspitača pedofila koga su otkrila deca od 4 godine jer su se sama borila da se spasu. Znate kako? Tako što je bio prijavljen, otkrila su ga deca, prijavili roditelji, tužilaštvo i policija priveli i pustili ga, molim vas, pustili ga. Posle 2 dana se vratio u vrtić i tek drugi put ga priveli i zadržali. Ali znate zašto? Zato što je član Srpske napredne stranke, što nije greška, ali je greška.
zapošljava svoje kadrove bez provere. I kako je moglo da dođe kada se zapošljavaju preko partijske veze, zato je moglo da se dogodi da jedan seksualni predator radi sa decom. Zato što ne proveravaju svoje članove, razumete? A možemo sad da se zaustavimo tu? Dakle, nije problem što je član stranke, nego što strana politički zapošljava. I u čemo je problem da kažu pogrešili smo? I možemo onda da razgovaramo. Gospodine Orliću, ali ajmo da se... Recite, pogrešili smo i možemo da razgovaramo. Ako možemo da ljude vređaju, zato što za nekoga glasaju, a to nisu oni. Vjerovatno će mi optužiti da sam dozvolio vama da vređate njih. Dozvoljavate da političku stranku optužuju za ove stvari. Kao što vi optužujete druga. Ali gospodin Orlić, svi optužujete. A ko je njih optužio za to? Ko se ponašao na taj način? Da, ali su optuživali za druge stvari. Jeste li vi videli, samo da vas pitam ovo, ne vas da pitam. Jeste li videli da je neko pravio političke proteste da ruši vlast zbog ovog epizode? Jel se to desilo? Jeste videli za masakr u Leskovcu 2002. da je to neko radio? Jel možemo sad... Niste. 2007. u Jabukovcu. Jeste videli to? Gospodine Aleksić, znači, ove ovakve, dakle, političke lešinare iz bivšeg režima, njih treba da nazovete pravim imenom. Oni nisu narod, oni nisu ljudi koji izlaze. Što ste rekli. Šta je uvredljivo? Kad kažete neko političko nešto. Nije vam uvredljivo da neko pokušava na najgoroj mogućoj tragediji da se dočepa vlasti i fotelje da bi ponovo krao. To vam nije uvredljivo. Ne, nego da snosite. To vam nije uopšte uvredljivo. Gospodine, to je nešto najlepše na svetu. To je nešto najlepše na svetu, to svi mi treba da slušamo. Gospodine Aleksiću, svi mi treba da slušamo jer je to jako lepo. Gospodine Aleksiću, ko je definisao zahteve protesta? Ja moram pitam gospodina Orlića, njemu dobro. Dobro, ali čovjek čuje šta govori ovdje. Dobro, pitam, meni je odlično od 2012. od kada vas je narod oterao da više ne kradete i ne upropašćujete život ljudima u ovoj zemlji i da ne zarađujete u svojim realitima na promociji ubica i zločinaca, mislim da je svima u ovoj zemlji mnogo, mnogo bolje. Dobro. I nemojte uopšte da se brinete tamo gde se narod pita, a rekao sam vam, pita se na izborima, postaraće se narod da nam ostane mnogo bolje nego što je bilo u vreme. Gospodine Aleksiću, ali mogu da vas pitam, gospodine Aleksiću, ako možete samo, ko je definisao zahteve protesta? Zahteve protesta su definisali građani koji protestuju već 4 nedelje. Stotine hiljada građana su na ulici. Kojih je konkretno definisao? Nisu građani definisali konkretne zahteve. Mi smo izašli sa predlogom pred građane, pozvali građane, građani to prihvatili. Kao građani ove zemlje, kao političari koji primamo platu od ove zemlje, imamo obavezu i dužnost da reagujemo, a ne da ćutimo. I to bi trebalo da počnu svi da shvataju da se tako ponašaju. Dakle, ti zahtevi nisu politički. Oni se tiču pod jedan eliminacije nasilja iz javnog prostora, a to je i smena REM-a, i oduzimanje frekvencije televiziji Happy Pink, jer je zloupotrebljavaju i krše zakon svih ovih godina, da RTS-ovo rukovodstvo također treba da radi svoj posao, da tabloidi koji na naslovnim stranama su pokazivali ko zna kakve slike promovisali blud, nemoral, razvrat, ubistva i tako dalje. I ono što je važno, institucionalna odgovornost onih koji upravljaju državom Srbijom, konkretno u ovom slučaju iz oblasti bezbednosti šef bi Aleksandar Vulin, ministar policije Bratislav Gašić i Branko Ružić, koji je jedini shvatio, dozvolite da završim, šta znači objektivna odgovornost kada obavljate nekakvu funkciju. I na kraju, to nisu zahtevi na kojima se traži ničija glava. Aleksandar Vučić je u Srbiji bezbedni nego bilo koji drugi građanin koji ovdje živi. Mi smo nebezbedni ostali koji ovdje živimo u njegovoj državi koju je on uzurpirao sve institucije. I zbog toga su građani na ulici i siguran sam da će građani na ulici ostati sve dok se ne ispune zahteve. Što se mene tiče, ja ću ostati sa njima dok posljednji građanin bude bio u ulici, bit ću sa njima. To je moja dužnost i obaveza kao građanin ove zemlje. Bilo kakav kompromis, to vas pitam. Bilo kakav. Znate, da vam nešto kažem. Pa kakav kompromis kad su u pitanju životi i bezbednost dece i građana Srbije? Šta je kompromis? Pa mi tražimo da se poštuje zakon ove zemlje. Šta mi tražimo drugo? Šta traže građani? Pa poštovanje zakona i objektivnu političku odgovornost. Oni sada, dozvolite, molim vas, sada ovdje slušamo nekakve priče kao ko je tražio ikada odgovornost. Pa Aleksandar Vučić je 2012. godine, pustio sam taj snimak u Skupštini, tražio od Ivice Dačića, tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova, da podnese ostavku zbog smrti dvoje dece. Pa je rekao, povuci se bre čoveče, podnesi ostavku. Pogledajte što oni se govore. Jel se sećate šta je bilo? Pogledajte šta govore. I još jednu stvar. Tad su oni ubili čoveka na... Država Srbija
mora da protestuje. Da se bavi, oni su njihova vlast. Da se bavi preventivom, da se bavi uzrocima, a ne posledicama i represijom. Mi smo imali situaciju kad su u pitanju škole. Imali smo... Orliću, znam da vam nije dobro, ali pustite me da završim. Završite, molim vas. U plani smo, 2019. godine, imali talačku krizu, da je čovek ušao sa automatskom puškom, sa bombama, držao odeljenje u ekonomsko-gostiteljskoj školi kao taoce, pukom srećom i spretnošću profesora, je sprečen masakr. Šta se uradilo od 2019. godine do danas? Zašto nismo te policajce koje sada raspoređuju već tada angažovali? Zašto nismo uložili novac u bezbednost škola, profesora? Zašto nismo obezbedili novac za obrazovanje? Pogledajte koliko se iz budžeta izdvaja za obrazovanje. Pa to je sramno. To se meri promilima. Zapravo, problem svih problema je što svi oni koji danas donose odluke u državi Srbije, to je vlast, određuje prioritete shodno svojim kriminalno-korupcionačkim poduhvatima. Da mogu da voze Ferrarije kao Panić, da voze McLarene kao što vodi Nikola Petrović, da Zvonko Veselinović bude ugledni građanin i Milan Radojičić, da Veljko Belivog bude njihov uzoran građanin koga su izvolili. To je problem. Orsić najbolje zna kako se krade. Mogu sad gospođu Ponović da pita? Dakle, gospođu Ponović, kažite vi onda, gde vi vidite prostor za kompromis? Pošto ovde ga ne vidim previše. Ja ovde ne vidim odgovornost. Prostora za kompromis uvek ima. A gde ga vidite? Pre svega, da odgovorim, pošto ako mi dozvolite, jer je u nekoliko navrata su pomenuti i socijalisti i predsednik Socijalističke partije Srbije, ali i ministar Ružić, koji je osetio, kako je kolega rekao, objektivnu odgovornost. Ostavka Branka Ružića je pre svega jedan čin koji je, rekla bih, moralni i ljudski. Sa pozicije ministra prosvete, kada vi uđete i zateknete taj prizor, to je na kraju jedino što kao jedan zdrav čovjek možete da uradite. To je pod jedan. Pod dva, snimak o kome govori kolega Aleksić, koji je pustio, tačno je, i u plenumu na sednici koja se ticala izveštaja vlade o bezbednosti, jeste snimak Aleksandra Vučića iz perioda kada je bio opozicioni lider i ticao se ubistva gospodina Panića od strane policije u to vreme. Tražiti odgovornost ministra policije za takav slučaj jeste racionalno. Ministar policije ga nije poslušao i podneo ostavku, nego je pozvao na odgovornost oni koji su odgovorni bili. I to se dešava u velikim sistemima. Ako je to glavni adut koji danas imamo, onda ja postavljam pitanje šta se desilo sa smenom i ostavkom ministra policije kada je ubijen premijer ove države. To se nije desilo. Druga stvar, da li će socijalisti i Srpska napredna stranka jednom biti opozicija? Da, sigurno da hoće. Prosto tako se to dešava u političkom svetu. Ali ono što se sigurno neće desiti jeste da se bar kao socijalisti dva puta spotaknemo isti kamen. Ovo o čemu se ovde priča, za mene već viđena priča i to uveliko. Sećate se i vi, dugo ste novinar, pamtili ste mnoge pokušaje, pa i ovakvu zloupotrebu. Ako mi danas govorimo o članovima regulatornog tela za elektronske medije, kao nekome ko je odgovoran za porast nasilja ili emitovanje nasilja u društvu, onda mene zanima kakva je veza, pošto sam razumela i pratila sam vaše pitanje, ko je formulisao zahteve i shvatila sam da su to ipak uradile moje kolege sa pozicije narodnih poslanika, onda me samo jedno čudi kako je današnji moment i ova tragedija koja je tragedija na tragedijama slična onom periodu iz 2017-18. kada su bili protesti, gde se takođe kao jedan od uslova za povratak uopšte u plenarne sednice tražila ostavka REM-a. Da li mi ovde imamo kao glavni interes opozicionih lidera po svaku cenu smenu članova regulatornog tela za elektronske medije, protiv čega opet ću reći i nisam, i da li mi sve što radimo, radimo samo da bismo tamo projektovali neke podobnije ljude, da ne upotrebim neku težu kvalifikaciju, i da li ćemo svaku situaciju koja nam se dogodi koristiti da između ostalog ili najglasnije tražimo ostavke članova regulatornog tela za elektronske medije. Konačno, ako razgovaramo i o momentu koji se tiče Kosova i Metohije, ja bi beskrajno bila zadovoljna kada bi rešenje ovog problema bilo to da li ćemo mi napraviti
telo, kako god ga zvali, sačinjeno od najvećih umova i najpozitivnijih ljudi ove države. I glasat ću uvek za to, ali mi pred sobom nemamo magičnu kutiju koju treba sa nekom vanserijskom pameću da otvorimo. Mi pred sobom imamo okupaciju dela svoje teritorije od strane onih ljudi za koje smo navijali apsolutno. Pošto ste predali, sve sad pričate. Sve smo predali. Sve ste predali. Dobro, ali tačno je, Luke, ni manje ni više. Ađinu kutiju. I da bi mogao da od mene uzme sve što sam predala. Moralo je da ga prvo Marinika i Miki puste iz zatvora. Moram sad zaista na samom kraju. Zanima me, jesmo li uspeli ili makar malo, ja bih rekao, ne znam prosto šta bih smeo da kažem, makar malo da pokažemo da je moguć dogovor ili smo u tome potpuno propali. Konkretno ovde, u ovom razgovoru za koji ja snosim najveću odgovornost. Jel opet nešto gubite radosled? Stiću do vas, gospođo Tepić, izvolite. Samo kad, sutra? Ne. U sljedećoj emisiji? Gospođo Tepić, izvolite. To sam rekao na početku, slobodno vi radite svoj posao. Gospođo Tepić, ja mogu da čujem? Apsolutno. Apsolutno. Volela bih jednom da budem neprekinuta. I od strane vas i od strane ostalih, odnosno Orlića. Dakle, ako je neko pozivao, ponovit ću, ako je neko pozivao na dijalog, na smirivanje tenzija, ako smo godinama govorili sav onaj brlog, kako kaže Snežana, od kog su napravili, u koji su pretvorili Skupštinu, seli se ljudi, seli se, daju se primjeri da je to normalno. Svako ono pa šta Aleksandra Vučića, na ne dam ovog, na ne dam onog, sve se to seli u model življenja koje postaje iz verbalnog nasilja, u fizičko nasilje, u obračun sa neistomišljenicima, u satanizovanje, molim vas, u satanizovanje svakog ko kritikuje ovu vlast i ne samo. Evo vam posljednji primjer. Verujem da ste to ispratili u vestima. Kraj emisije. Pazite, oni su zavukli, oni prebiraju po džepovima naših umetnika, naših glumaca koji su kulturno blago ove zemlje. I ja ne znam kako, a mi pozivamo na dijalog godinama. Da bismo dobili lešinari, hijene, ološ. Zato sam vas pitala, evo, retoričko pitanje na kraju. Kako se odvija taj dijalog? Dobar dan, lešinari, izvolite na dijalog. Dakle, recite, izvinite, krivi smo, hvala, poslušat ćemo vaše sugestije, molbe građana, ispunit ćemo zahteve i onda možemo da pričamo svemu ostalo. Gospodine Aleksiću, samo kraći, molim vas. Da, kad god je vlast u nekom problemu i kad prave štetu za Srbiju, oni se sete dijaloga i pozivanja ljudi kao što to sada radi Aleksandar Vučić i njegova vlast po pitanju ovih tragedija i po pitanju tragedije koja se dešava na Kosovu. Jedno i drugo su posledica katastrofalne politike ove vlasti. Vi danas imate situaciju da na Kosovu su građani Srbije ostavljeni na milost i nemilost. Kforu i Albancima. Do 2012. godine Ibarski most nije mogla da prođe ni jedna bezbednosna organizacija Kosova. Imali smo našu policiju, imali smo vlast u opštinama, imali smo naše pravosuđe, imali smo naš pozivni broj, imali smo naš energetski sistem. Sve smo imali do 2012. Građani Kosova su izgubili sve. Počelo je 99. Završilo se ovim ministrem se 2012. i 13. I sada je tačka stavljena ovim novim briselskim sporazumom i ohridskim sporazumom gde Aleksandar Vučić predaje deo teritorije Srbije i predaje građane Srbije na milost i nemilost Albinu Kurtiju. Nikolom da skonači koje su protestima smo udrmali Vučića. E to vam je to. To je ista politika. Samo da pitam, dakle, jesmo li, šta smo postigli sad sa ovim razgovorom? Sa ovim večeras? Da. Mislim da smo pokazali jedno pravo lice Srbije i to je dobro. Je to dobro lice? Ne, lice nije dobro, ali je dobro da građani znaju kako to izgleda. Pa bolje građanima išta od toga što to znaju. Pa da vam kažem nešto. Mi smo ipak njihovi predstavnici. Znači da su nam ukazali poverenje. Ja verujem da je bolje da znaju i ja verujem da je dobro da vide i ja verujem da je još bolje da čuju. Jer mi ovdje objašnjavamo stvari koje prosto ne stoje. Da ja sad krenem da demantujem ovu priču 99. 2012. bilo na Kosovu ovako ili onako. I suviše se paušalno pristupa tom problemu zarad, opet kažem, političkih poena. Dijalog je moguć. Jer setite se, taj dijalog je vodio gospodin Dačić sa svim mojim ljudima i to u dve kolone.
Tad nisu mogli da se dogovore ko je, a ne mogu ni danas do duše, ko je proevropska, ko je prosrpska opozicija. Gospodine Orliću, da okrenem pitanje sa kojim sam počeo. Da li u Srbiji, samo malo, gospodine Orliću, da li u Srbiji nemoguć razgovor političkih protivnika bez teških reči, bez uvreda i bez kvalifikacija? Ne, kao što ste mogli da vidite i u Skupštini Srbije, kad je tema baš bila Kosovo i Metohija. I dolazio predsednik Srbije na tu sednicu. Uradio je sve, ali bukvalno sve. Pitao sam vas da li je nemoguće. A samo saslušajte duže od 5 sekundi. Vi sa Marinikom Tepić i Aleksićem ostanite posle. Idite u treći dnevnik zajedno. Nikakav problem nije. Znamo svi s kim ste i šta ste. Dakle, sve to u redu. Ali, dozvolite duže od 5 sekundi. Bio predsednik Srbije u Skupštini. Uradio sve, bukvalno sve. Da bar neko od strane takozvane opozicije glasa za izveštaj i na taj način pokaže solidarnost i spremnost da bude na strani svoje države. I šta je bilo? Jeste videli spremnost? Ne. Videli ste sve ovo što gledate i danas i prethodnih dana. Ja sam vam rekao na samom početku, pokušaj da ljude prevare, da dođu na vlast preko ulice. Nije to bez razloga. Ne sviđa se onima koji gledaju uspešnu i slobodnu i samostalnu Srbiju što je ona takva. Ne sviđa im se. E zato hoće na vlast da dovedu patuljke poput Aleksića, Tepić i ostalih, pa da opet sa Srbijom mogu da rade političke patuljke. Političke patuljke, znači oni koji nemaju nikakvu podršku naroda. To vam to znači. To vam to znači. Znači, ako mogu, gospodine Orliću, to znači da... Verovatno sam vam dao red dok sam spavao. Gospodine Orliću... Mi smo zajedno sanjali to kad sam vam dao red. Gospodine Orliću, jer to nemoj... Slušajte, slušajte samo. Dakle, zbog ovih kojima se ne sviđa slobodna i samostalna Srbija, da znate, nije meta Aleksandar Vučić zbog Aleksandra Vučića, nego zbog Srbije. A rekao bih da to ljudi savršeno dobro razumeju i zato narod baš to da dozvoli neće. Ali niste mi rekli... Pokušavamo da završimo, ali vi ne dozvoljavate ni da počnemo kako treba, a kamoli da završimo. Da, dozvoljavam se vas, ali mi niste odgovorili. I meni je jako drago što vi koga volite i za koga navijate. Ali zašto, samo još jedno pitanje, zašto vam treba... Samo trenutak, gospodine Aleksić, zašto vam treba uvek taj višak u svakom obraćanju prema svakome da morate da dodate nešto, znam kakvi ste, znam šta ste. Pa morate prvo nešto da završite da biste mogli da dodate. Vi kao što vidite ne dozvoljavate ni da se završi. Ali nikakav to problem nije. Dakle, navikli smo da moramo, naravno, da se borimo za ono što je ispravno, pa nije ni važno da li u raspravi u studiju ili u ekonomiji ili da se takmičimo u izgradnji puteva ili u obezbeđivanju većih plata i penzije, da se takmičimo i da se borimo moramo. Tako da, kao što vidite, nije nam teško. E, zato što to narod sve jako dobro vidi i razume. Hvala, gospodine. Baš zato narod bira slobodnu državu i predsednika koji je baš takvom učinio, a neće ove mrakove iz prošlosti i neće njihove obojene revolucije. Hvala što ste bili u Takovskoj 10 i što smo vodili bilo kakav dijalog. Možda bih ja voleo da bude mnogo bolji, ne znam, za građane Srbije, ali se nadam.